Ajde, ljubim. Ćao. Ajde, dobro, da. Evo, Kruna te pozdravlja. Evo da vidimo gde su nam majstori. Ti možda treba vode, da? Ima. Dobro. Mislim, ok, zalepit će se, ali čisto da ga fiksiraš, da je tamo gde se počelo malo odvakaš. Sad kad bi ovde odlučila da malterišeš ovaj zid, prvo ga pokvasiš i onda malterišeš. Ali da radiš svaki naredni, znači da bi sad ovde radila sledeći sloj na ovome, ovaj vrh mora da bude potpuno suh. Fini sloj. Kad tu bi ti trebalo ona mala perdaška? To. Ili nađi parče stiropora. Može i parče stiropora, može i... Pa polako ovlaš, pokvasiš i teraš. Nego samo nastavljaš, iako se i preklapa, ima puno gde se oni negdje klapaju ovde, ili ako je jako tanko, onda je uzmem 3-4 po 3-4 produčeni. Meni se jako sviđa kako to bude drugačije. Da, s druge strane, tako. Kako je ovo trebala dunja. Da, ako je kraj na A sada sredini. vidi, ovde, a taj otvor, kako to praviš? To na kraju sečeš? Ne. Ili odmah ga planiram? Ja ga odmah planiram. Aha, znači sad prvo donji napravimo. Donji da bi ona imala tu neku čvrstinu i da bi taj se krug održao. Ali ideš ti u vrtić? Ne ideš. Vidimo da li će ukinu. Diva si. A šta ćeš biti kad porasteš? Rupe, pa da idemo u zemlju, pa da idemo u treba nam je stavit ću to ovaj rano malo. I neću uspjeti da izdrni svu tu zemlju. Gore ne ide zemlja, gore ide samo trska, znaš, a dole ide. Napravljamo ruku. Meni se sviđa da ovako idem da igram. Dobro, gleda mi u oči. Razumem. Sad ja malo. Čekaj, ne, nećemo prsko, toliko. Šta bi ovaj? Čekaj. Ne, Slušaj se vode, samo će da otpora. moramo malo sa nogama. Ocenjuju se ti projekti, posle to ikom prati i produžati. Tako da, po meni, to bi ti bilo super. Prvo što je gradsko srce, da vratno ne bi vidio drugo što samo znaju i tu su bojne oko. Život oponaša umetnost mnogo više nego što umetnost oponaša život. I puno tih živica. Tamo da ide poput. Da, vidi što se dete. Možemo i da ga skinemo, Ajde da prebacimo tu, da. da bi lakše radili. Na kraju. Pa ne onda na kraju kad se ovo malo osuši. Svi si dobio taj osjećaj za feeling, a? To tanje raditi. Ti gledaj da ispadnemo već.
Tako da recimo neki prvi val koji krene, zvaćemo ih valove, evo me to okej. Tako da se recimo on krene, koji ide nešto ovako i to se recimo i završi se recimo tako ovdje, ovo jedno. Tako su prve linije. Hoćeš ovo ili neko drugo? Ok, dobro. Dobro. Suši. Sačekaj malo. Sad smo popunili rupice i idemo sa novim slojem. Ćao. Ćao, ćao. Evo pokušavam da napravim vas. Ja Dragani kažem, znaš, nije tebi tamo. Sad vrata iskapa tamo, uvuci to. Čudo. Ja bih da vam se zahvalim puno, bili ste divna, inspirativna publika. Sjajno. Bilo je veliko zadovoljstvo da se družimo. Hvala. Da se potpišete kad stignete sve okej, samo da znate. Dobro, a gde nam je Ratko samo? Ratko! Ratko! Ajde! Dobro. Onda, možete posle kad čitate, ali u principu... Radimo sa zemljom, nikad ne koristimo organski sloj. Uvek ga sklonimo i onda kopamo ispod. To zavisi gde smo u Vojvodini, je to možda 20-30 cm, negde par centimetara, ali ono gde nema korenja, to koristimo za gradnju. I onda, obično kad skinete taj gornji, znači uzimate ovaj uzorak vaš tla i nije loše da napišete odakle ste ga uzeli, čisto da znate, da ne zaboravite posle. Ovde ima par testova koje mi radimo. Postoje naravno testovi u laboratoriji koji su vrlo precizni, da utvrdite koliko gline ima, koja gline i tako dalje, ali nama za gradnju nije to potrebno. Nama su dovoljni ovi neki terenski testovi koji su jednostavni za izvedbu. I među njima dva, možete posle da pogledate ove ostale, ovaj test plaća ćemo uraditi i ovaj test cigare. I na osnovu njih mi u stvari utvrđujemo koliko nam je zemlja glinovita, to nam je najbitnije. Znači da vidimo zašto je koristimo. Ako je zemlja jako glinovita, to znači da će jako da puca. To znači da moramo da joj dodamo puno pleve, slame, čega god, piljevine, a ako nema dovoljno gline, onda recimo ne možemo raditi platne maltere, jer onda neće se lepiti dobro. Tako da je u stvari najbitniji taj procenat gline. Recimo, zavisi za koji tehnika, ono vidjeli ste tamo, postoje različite tehnike gradnje. Ovde ima nekih 12 tehnika, to isto možete posle pogledati da ne idem previše u detalje, ali recimo ovde u Vojvodini najrasprostranjenija je tehnika naboj. Imamo drvenu oplatu, zemlja se nabija samo u njoj. I to je čista zemlja. Ovi zidovi su svi rađeni tako, sad ne vide se jer su malterisani, ali tamo možete da vidite oko kapije, to je naboj. Znači on se u slojevima ređe, ima samo zemlju. Mi smo ovdje dodavali da bi ostala vidljiva, inače naboj se radi sa krupnim kamenjem, šljunkom i onda on bude jako jak. Znači, bukvalno mu ne treba ništa. Ovaj naš vojvođanska zemlja je jako fina i onda ima ono problema sa miševima i svim ostalim, zato što oni mogu da buše. Ali kada ima to kamenje, kada je zemlja krupnija, znači u Francuskoj recimo farme, oni svi su sve rađeni tamo u okolini Grenobla, sve je tako rađeno i ništa nije malterisano, jer prosto nema ko ne može niko da se uvuče kad se osuši. Znači on se spere otprilike dok radite ovo vidite oko slojima. Znači on se spere prve godine možda centimetar i on se zabetonira i nigde dalje. I morate da testirate zemlju s kojom radite. I tako recimo vidjet ćete uradit ćemo nešto testove same zemlje, a posle ćemo raditi testove maltera. U svaki put nanesete i vidjet ćete isto, recimo tamo na onom zidu smo testirali maltere, tamo različite nijanse i različite smo stvari dodavali. Uvek obično stavite samo zemlju i ona će da ispuca. To znači da ima gline, to znači da moramo nešto dodati. U zavisnosti od toga koliko ispuca, morate da dodajete primesa koje će dovesti do toga da zemlja ne puca. Kad se radi više srednji malteri, u redu je da ovi prvi ispucaju. To je dozvoljeno jer super je onda da se ovi naredni vezuju bolje za, ali završni, znači radimo tako da nema puka.
Eto, to je onako ukratko, ako imate još neko pitanje slobodno i sad, kad god se setite nečega. Kad ima gline, puca, kad nema gline? Kad nema gline, to je problem. Teško je, možda bi se mogao raditi naboj, recimo kad nema dovoljno gline, ali prosto za maltere ona se osipa, bude piskovita i ne može samo se spira, tako da onda... Može se dodati recimo brašno, da se malo popravi to svojstvo, ono brašno se kao skuva, kao neka vrsta, i onda se veziva i doda se u zemlju i na taj način se popravi, ali u principu, znači ne može da zameni glinu. Isto je naravno bitno sa zemljom kad radite, uvek dobre čizme, dobar šešir, znači temelji, hidroizolacija i gore prepušten krov i onda nema problema sa zemljom. Ali ako toga nema, ako ima vode, najveći neprijatelj zemlje je voda, znači da sprečimo da kad su oni suvi i da naravno zid od zemlje nikad nije skroz suv. Uvek ima, pošto gline izgledaju kao mali listići knjige. I onda oni se otvaraju, kad im dodate vodu, on kao se otvori i ti molekuli dođu u ziđu. I onda, kad se osuši, onda, znači, ta voda nestaje. Ali uvek postoji mali, i onda, u stvari, ono što drži jedan zid od zemlje da ne padne jeste voda. Bez obzira koliko mi kažemo da su zidovi suvi, nikad nisu, uvek ima taj mali procenat koji je drži na mestu. Ništa. Hoćete neko popisa? Hvala lepo. Sad ću ogled da dam da mi ovo dobro izmeša. Super. I to treba da, znači, ostavite jedno sat vremena, otprilike da se spusti za sat vremena, ćemo da vidimo taj procenat gline, ali, na primjer, ako su gline jako reaktivne, kao što su neki smektiti i tako, ima potrebno dan da se spusti. I to znate po tome kad se voda izbistrila, znači samo taj gornji sloj, u stvari, sloj gline. To je glina je dobra. Ne glina, ovo gore. Bude ona najsitnija i ona je posljednja pala. Onda nam je ovo sve glina, u stvari. Možeš jednom ja izmešam, pa otprilike za sat vremena se ona skroz spusti i onda to vidite. To je taj jedan test, a drugi test je ovaj test cigare. Mladi se da dovedu. Može. Desocijacija. Da. Otprilike napravite neki 30 cm dugačko, mislim vrlo jednostavno, ali radi. Ispustite s neke klizeće površine, nekog stola ili šta god, da pada. I... Dobro. Bravo. On je lepo rekao. I u stvari šta je ideja? Ako se slomi na manje od 5 cm, znači da nemate dovoljno gline u vašoj zemlji. Od 5 do 15 je neki optimum koji koristimo mi kao u graditeljstvu i to znači da ćete tu negde dodavati 1,5 onog nekog drugog peska ili čega god. A ako kao kod nas se uopšte nije slomila, onda to znači da je jako glinovita i ovde recimo dodajemo 2,5 ili čak 3, znači jedan zemlja, 3 peska, jedan zemlja ili 3, znači da puno vam treba dodatnog materijala da biste mogli s njom da radite. Ali u stvari, uvek bolje da vam je zemlja glinovita nego da nije glinovita, jer ako nije, onda teško da možete da nadomestite tu čistu glinu da vratite. I naravno ovaj test ponovite 2-3 puta, čisto da nekada hoće neki kamenčići da budu ili se nije dobro izmešalo, pa ne možete da napravite. Stari format cigle bili su 30x15, pa onda ova klasična cigla 25x12, a ovo je Vinko napravio kad smo radili učionicu, znači bukvalno prilagođavate sebi. Ako žene zidaju, njime lakše, nama je lakše s malim ciglicama, pa onda je ovo mnogo jednostavnije nego da radite s nekim velikim, tako da u stvari i dimenzija se smanjila upravo zbog toga, zbog lakše manipulacije. Tako, ništa, znači samo se pohvasi. I posle svake ciglice vi operete kalup i onda nastavite ponovo. Onda isto kao kolače stavite klevu ili pesak ili šta god da se ne bi lepilo. Ovo je seckana slama. Na ivice. Ovo je seckana slama, a ovo je kleva koja će izgledati kleva. Znači ona ljuspica od žita, u stvari. Da. Dobro. I samo stavite malo, eto, čisto da se ne lepi. To je to. Sad ćemo ovde da dodamo, ja ću samo jedno da napravim i ja vam prepuštam da sami ih pravite. I to tako od oka dodaješ? Sad,
to izgleda kao da je od oka. Da, ali to je iskusno. Da, pod odiru osjetiš ili? Radili biste testove isto, znači napravili biste jednu samu zemlju, možda jedna zemlja, pola pleve i tako. I u stvari što više pleve dodajete, ona će biti lakša i imat ćete bolju izolaciju. Tako da u stvari koji želite efekt da postignete, ako želite termalnu masu, onda radite čista zemlja ili malo dodatak. Ako recimo radite na južnoj strani zid, sa nekim staklenikom, ne znam, onda je bitno da imate tu termalnu masu, onda je što manje pleve. Ako želite da imate izolaciju dobru, onda što više. Severni zid. Severni zid. Mora da ima puno pleve. Da. I u stvari čak ima ona tehnika koja je light clay, koja bila tu jedna ciglica, samo da vam pokažem. Ovo je neka svi žaba stvore različitim tehnikom, ali na primjer to je puno slame, ovdje biste napravili kao jogurt recimo od blata, potapate samo slamu celu unutra i u kalupu je stavljate i dobijete i tamo onaj kalup, ako ste ga vidjeli kao neki prsten, onaj pored vrata, tamo sam isto pravila tu neku konstrukciju koja je 3 put lakša nego da je bila samo od zemlje. To su neke, i ovo je super izolator, recimo, dok ovo nije. Dobro. Ništa, znači, staviti možete... To je stiropor u stvari. Da. Stilopor. Možete da vidite, baš stavite i manje i više pleve, samo da vidite razliku. Da i onda isto kad radite sa zemljom, znači ideja je da noć pre potopite, napravite neku ili skopate neku veliku rupu ili stavite bale slame pa plastiku u nju i da se ta zemlja stavi i samo je pokrijete vodom. I dobro je i dole da stavite i preko. Znači kad je pokrijete i ostavite da ona sama odreaguje, u stvari da glina počne da radi. I onda sutradan je mešate, dodajete. Kako mešamo skroz čistu glinu? Kad izvadimo, nađemo skroz čistu, perfektna, čista glina, 100% glina. Vidi ove strane vajare, to ne, mislim, ja ne radim sa čistom. Znači, ova uvek ima neki primis, znači nikad, ova što je jako... A inače, mi vajari, znači čista glina bi se koristila recimo za keramiku, gde ti na točku izvlačiš tanki zid. Ali veliku skulpturu moraš da dodaš od pečene gline neizmrvljen šamot, koji je opet konstrukcija. I onda može da se deblji zid gradi. Tako da i tu je u suštini sličan princip. Ne znam, i uglavnom ću malo da bacam, pa samo da se pomerite, da se ne isprska. Znači, da baš i nije Da. Mokrom, ali dobro isciđenom krpicom. Aj zamoli Ružu ili nekoga ako možeš, baš bi sad stvar vidio. Ovdje ostane meko, onda dodaš drugove, ali tako danima gradiš. Tako da bi ti mogao da napraviš nešto čiste gline. U suštini jako strpljivo. Zavisi od veličine. Dobro. Znači bukvalno samo izvučite. Ovo je sad malo se više lepila, znači treba da dodate ili više pleve ili u njoj ima previše gline, dobro. I onda, znači samo probajte 1-1. I na suncu koliko, 10 dana, 2 nedelje? 3 dana, zavisi koliko je toplo. Recimo ove smo radili prekriče, one su skoro suve. Ovo što sam donela, evo, ona je skoro suva. Znači za 2 dana, ali vidjet ćete naravno od temperature zavisi. I ostavite tu 3-4 dana ovako i onda stavite na kantu još jedan dan, 2 i ona je za nedelju dana možete da gradi. A bolje u hladu da se suši nego na suncu? Bolje da se, znači kad su velike temperature, 30-40, da može da popuca, ali u principu ovako kad je skroz je okej da bude na suncu, ništa da se. I to je to. I onda se radi hladno. Ako želite da napravite sami sa ciglicom. I ponosite kući. I ponosite kući. Naravno možete da napišete, šta god. Srećno ruci. To. Da. Da? Kad napravite Tu je već dodato dovoljno vode, sad dodajemo samo dodajete. pokvasimo ovo i dodajemo piljevinu. Dodajete, da li šta hoćete, da. Može i piljevine, isto mogu da donesem i piljevinu. Onda idete sledeći i onda ovaj sa voskom. Mislim, razlika u teksturi, plevom se radi recimo od pola centimetra do centimetra. To je neka dubina. A pesak, vidite, to je 2-3 milimetra. Znači, koliko je sitna ta armatura, evo ili ovdje vidite što je radio. Recimo, on je ovdje stavljao
Pa ja ne znam, možda jednu, moram da ga pitam, ali evo, on bi želeo da se vidi da ima taj naš. I sad to isto zavisi šta želite da postignete, kakav efekt. Tako da sad, ovde sigurno ima i peska jer se svetluca i pleve. To je sad onako, zato se rade ti testovi, onda isprobate i vidite u stvari šta želite da postignete. Nekad će vam taj pesak menjati boju. Znači, na primjer, tamo imate, to možete isto sad da vidite, ima žuti pesak, ima crveni pesak i možete da ga dodate pa da boja bude drugačija. Znači, zato se rade testovi i onda u stvari vidite Sad, na primjer, ovo kad bi se krečilo, sad kad dođe kreč, ovo se ništa ovako ne bi videlo, sve bi bilo... Sve bi bilo belo, da. A potom? Dobra. Da sad treba ti još zemlje. A u čemu to misliš? Tamo nek to do dva se malo stisne da ne može da završi. Da ne ode. To da ne ode. Dobro. Čekaj, onda... Bojane, da ovo... Ne, to nam treba. Bojane, nema više blata. Ovo blato da umešamo i to će nam biti do pauze, a? Ili ne? Pa možda bolje sad se umešu pa da... A to te i kažem. Sad ja da umešam, a? Važno. Ne mogu da se ovo... No da. Klarom su ti odlokačili. Ja mislim da sedi za stolom i... Ono kao, kada ono proži, uspije stomak i se liči stolom. Da. Ne bi Kako ćemo... Koji? A gotov je most, vidi, evo ti to tamo. Evo, preoći ću kod njega, evo. A ovi su išli kad se šetaju. Tako je. Hvala Vanja. Da se ne mučiš što sam. Ti vidiš odavde, mi je ovo jako palo. Vidiš da je sve išlo. Okej. Moram da poprosi da se... Da bi se izlekao. Ja sam to. Nemoj ni da se javljaš više. Kad se do sad nisi javila, nemoj da se javljaš. Pa to kažem, aj prekidi, dosta, neko je baš uporan. Da. Pa niko ne gospodara. Samo nek se to slamo stavlja preko sve, pa da oblikujete da to sve, znači ovaj otvori sve dok se to malo ne stavne. Može, znači ovo da se to deblje, da se skine, tako? Da. Ej Gore, hoćeš sad polako da ispravljaš? Brate, ne znam kako da... Da, ali to je sad pola. Znaš kako, možda sledeći da se stepenasto, onako stepenasto da se izbacuje. A? Bilo samo da se vidi koji za opštinu titela ovde nešto radi. Pa nemoj sad pozajebati. Ja može. Car, batica, car. Da, ali ti si istoričar. Ti samo možeš da pričaš o tom. Opa, to. Ti ćeš samo da zapišeš kako si to radili. To ti je Nekad, to si ko... To je bio puta pisao, samo... To, znači, sad će ga Blato dalje odraditi. Za Marsovce. A?
Može. Izađe sutra naslovni novina. Ona će napiši. A? Može. Može. To te vra. A to je ovaj deo za hvatanje. Da. Da, ovo kokoška, tako. Ali da li da imamo? Imamo nešto ovdje, ha? Ajde probaj ovako. Vidi ovako. Zabavniji. Vidi ovako. Tako, bravo. Ali moraš još ovi graničice da zaboriš. Pa tako je upotrebno sad lipse, znaš, da ga... Nekaj, nema veze. Da zategnemo ovde, a da ga... Pusti ga da bude krivo. Svetlarni. Da ne razumem. Može. Da, daj jednu teglu stavimo kao svetlarni. Pa ovdje. Majke mi, znači ono, da, ali daj teglu, nešto, šta ćemo staviti? Razbijem flašu. Pa pivsku odavde, pa kad je svi, posle se izvuče. Obični boje. A moraš i ovo onda... Moram da prihvati da u narodnoj arhitekturi nije sve savršeno. Ne, savršeno je ono što je sve naopačke, to je savršeno. Sve naopačke je savršeno. Posle, što lepo izmonteriši. Eto, vidi kako sad je strava. Ide klip. Ovo je namerna krivina izvedena. Čekaj, ajde sad opet. Namerna krivina izvedena. Što tako nosi? Jesam ga presekao. Aj pa Brate moj. Što mi nisi nas zvao? Presekao sam. Pa napom. To je trebalo da bude snimljeno. A moraš ponovo. Pa moraš sve ponovo. Mora se dokumentovati. Zagreš. Ajde sad ovdje da vidim. Sedi tu da gledaš. Više ruku da ga stavim. Ajmo stavim oči. Ovo je nos i drugo oko. Evo hoćeš ovdje? Evo ovdje. Ne, ali što napravimo oči i nos? Ajde, da. A pitanje sad ni da li možda uguraš. Može, Mico, bre, sve. Kakvi smo mi majstori kad ne može, tebra. Tebra moj, pardon. Tebra moj, kakvi smo mi majstori kad ne može. Pazi prste svoje. Daj još i ovo. I sve sa čepom, možda svira neko. Tu. Svira ga, napravimo instrument. Vrate, pa to nema ništa. Svakako da vjerojatno postoje ljudi koji su jednostavno željni nekih novih vidika, nekih informacija i svega toga i da umjesto da provode vreme gledajući televizor neke stvari, da se zanimaju ovako za ove teme, što je potpuno u redu. S obzirom da vidim da ovdje ima i porodičnih ljudi i dece i da je ovo zapravo jedna široka priča koja se ne odnosi samo na struku, nego jednostavno verovatno da i predstavlja i jedan način vaspitanja i odrastanja kroz tu tradiciju i kulturno-istorijsko naslijeđe.